Kićenju novogodišnje jelke raduju se sve generacije, od 7 do 77. Bilo da je prirodna ili veštačka, upotpunjuje prostor, doprinosi prazničnoj atmosferi, a sam čin ukrašavanja raduje i zbližava ljude. Prednost veštačke jelke je dugotrajnost i lakoća održavanja, dok oni koji izaberu prirodnu moraće da ulože malo više truda i pažnje. Pitali smo Staropazovčane da li su je oni okitili i kakve više vole. Jel više voliš prirodne ili veštačke? Veštačke. Zbog čega? Zato što imam kući. Dobro, si nekad imala prirodnu jelku? Nisam. Više volim prirodne, ali ako nemam prirodne, ja onda veštačku. A koja je prednost prirodnih jelki? Pa svježija, lepša, a ono je, kako bi rekla, plastično. Da imamo jednu veštačku, ali već jednom, 5-6 godina. A jeste imali prirodne? Imali smo, da, ranije. I kako se one ponašaju? Okej, samo da se posle... Mislim, neke opstanu, neke ne opstanu. Ali... A šta vi više volite? Pa više volim iskreno prirodne. Ali kažu da su ove veštačke isplative tek posle 20 godina. Tako da moramo da ih koristimo još ili da ih poklonimo, vidit ću. Ne volim više veštačke, više volim prirodne jelke. I kad sam bila mlađa, stalno smo kupovali prirodne. Međutim, u posljednje vreme nismo uspeli da ih zasadimo ponovo. Prirodne jelke, smrča, bor ili jela često su mirisne i uz autentičan izgled doprinose osjećaju prirode u prostoru. Ukoliko se ipak odlučite za njih, morate da znate neke osnovne stvari o upotrebi ove biljke. Jelka kad se bira, gleda se da bude dole što veći busen kako bi se ona bolje primila i kako bi bolje vodu upijala. Kod odabira je bitno da gledamo da ima vrh. Jer ako nema vrh, neće se ni posle primiti. I bitno je da gledamo da ukrasi budu lakši, da ne budu previše teški, da ne polome grane i ne oštete. Kada je unosimo u kuću, unesemo je prvo u negrejanu prostoriju, da se ona prilagodi. Posle toga je smeštamo udobno u dnevnu sobu, dalje od grejnog tela. Zalivamo je optimalno jednom u 5 dana. Odluka između prirodne ili veštačke jelke zavisi od ličnih preferencija i mogućnosti. Svakako da jelka jeste simbol praznika, tradicije, veselja i euforije u novogodišnjem i božićnom duhu.